Pa zdravo, dragi moji, dragi moji, dobrodošli na kanal i dobrodošli još jedan novi video. I ovaj video, kao što možete vidjeti, po naslovu će biti jedan life story. Ako želite saznate malo više na tu temu, ostanite uz mene iz ovog videa. Još uvijek ovdje, hvala vam srce na porodice, hvala vam srce na gledanje, ima pravo vremena pristiti da vas zvonite, da vam savjeti na video. Ako to niste učinili do sad. A ja vam srce zahvaljujem. Još jednom. Krećemo sa ovim videom. Elem, ovo je pričica kako sam ja došao do naočara. Da, da, dobro ste čuli. Došao je i taj dan. Elem, da se vratimo na početak. Priča počinje tako da mi smo se vratili sa godišnjeg odmora. I imali smo strašan jet lag, znači ne sjećam se da mi je ovako bilo baš da sam morao da se priviknem posle dugog leta, znači obično bude ono kao jedan dan, dva eventualno i već se vratiš u normalu i nastaviš dalje sa životom i rutinom, ali ovaj put je bilo nešto mnogo drugačije, ne znam zašto, ne znam iz kog razloga, uglavnom trebalo je me sigurno 5-6 dana, sigurno nedelju dana da dođem u sebe, znači 5 dana sigurno nisam spavao oko svet, znači budio sam se u 2, u 3 ujutru, više ne mogu da spavam, oči ko šolje, siđem dole, gledam televizor, skuvam kafu, znači ujutro ko blesa, znači bukvalno smo bili ko polupani kad smo se vratili ovaj put sa godišnjeg odmora. I počeo sam da radim, vratio sam se na posao te prve nedelje i radio sam utorak, sreda, četvrtak i u četvrtak uveče, znači sve bilo u redu na poslu u četvrtak tokom dana i vratim se kući s posla i ono standardno dođem kući, večeram, legnem na kauč, drndam malo telefon, gledam televizor i to mi je ono kao standardna rutina kad se vratim kući s posla posle radnog dana, jel? I legnem na kauč i sad krećem da drndam telefon i odjednom ja ne vidim ništa na telefonu. Znači ovako kao da je neko switch on, switch off. Vid. Znači, ja gledam u telefon, sve mi mutno, sve vidim duplo. Odaljim telefon, sad je već bolje, sad već vidim, približim telefon, ništa ne vidim, sve mi je blurry, sve mi je mutno, sve mi je duplo, znači ne mogu uopšte da se fokusiram, da pročitam slova na telefonu. I ja sam ono, s obzirom da sam ja ono, chill out, relax, never mind. Kažem Danielu, rekao, izgleda je došao i taj moment da mi trebaju naočare za čitanje, omatorilo se. Kažem vam kao zašto, kao od kad? Rekao, pa je od sad. I sad, moj Daniel je generalno hipohondra i hipohondrijak i on odmah kao, pa to nešto nije u redu. Ne može vidjeti samo odjednom tako da nestane. To obično ono ide postepeno, polako, se gubi vid, kao moraš da ide kod lekara. Rekao, ma ne, ja mogu da idem kod lekara, on ide za svaku sitnicu kod lekara, ja rekao, ja nisam takav. I rekao, ne, ja mogu da idem kod lekara, ma moraš da ide kod lekara, nešto nije u redu. I ajde, odemo mi, pošto drugačije ga neću skinuti s vrata, odemo mi do lekara, do GP-a i... I sad od mene ispituje, pregledava, vamo tamo je rekao, došao sam kući, legao sam na kauč, nisam mogao ništa da pročitam na telefonu i sa obzirom da kad pokušavam da sfokusiram oko, počne mi da bude onako kao malo mi se ljulja, malo mi se vrti i malo mi muka od toga prosto. Znači nije ono da ću povraćati, ali ono taj feeling mi onako u stomaku, ali je vjerojatno to sve povezano. I sad, ja sam njemu sve to objasnio, on je rekao, slušaj, nisu ti svi simptomi tu što se tiče ovoga, ali većina simptoma jeste. Znači, dizziness, znači vrtoglavica, muka, gubljenje vida, sve su to simptomi šloga. Ili infarkta, stroke, šta mu to dođe? Stroke, reći ću na engleskom, ne znam tačno koje je od ova dva i da li ima razlike. Uglavnom, je kao rekao kao da budemo sigurni, kao ono što ti ne imaš jeste da ti se onako iskrivi jedna strana lica ili da bude onako nepravilno, da imaš trnce, da ti trne telo, ruke, noge, ne znam ja šta. To nemaš, sve ostale simptome imaš faktički što se tiče stroke.
I, ovaj, i kaže, ja bi tebe poslao na emergency, kao na hitnu službu, jel, dežurnu, kako se kod nas kaže, ovaj, da budemo sigurni za svaki slučaj. Okej, okay, odem ja tamo kad odete, provedete celu noć i ceo dan. I tako je i bilo, znači došao, otišli smo uveč u 7 tamo i išao, vratio se za kuće iz Udradana u 1 popodne. Ovaj, elem, bili su ono, ono, sve po PS-u, obavili su kompletan pregled, vadili krv, vamo tamo, uradili CT glave, krvnih sudova, i na kraju su ustanovili da ovaj, nije vezano za glavu, nego je vezano za oči. Što je u neku ruku dobro, jel? Ne, nisam imao šlog ili infarkt ili šta god da je već to stroke, ovaj, nego je definitivno vezano za oči. I onda sam u nekom momentu je došla optometrista, ne znam kako se to kaže, očni lekar, je došla da me pregleda i, ovaj, i ona je ustanovila definitivno da sam kratkovid i da će mi definitivno trebati naočare za čitanje. Onda mi je rekla da treba da odem kod tih koji bi mi odredili dioptriju i da uzmem naočare. Eto tako, ja dođoh do ovog momenta, dragi moji i drage moje. Kako je kad mi rekla, kao, pa kao nije kao amator, kao idemo stariji, kao who, me? No! Ja imam samo 30. Elem, tako ja dođem do naočara za čitanje, dragi moji, drage moje, znači nije bio šlog ili infarkt, šta god da je bilo, ovaj, na svu sreću, nego jednostavno desi se nekad. Možda je i uzrok svega toga bio ovaj, i to što smo imali taj jet lag, što smo se vratili za dugog puta, nespavanje, vamo tamo, i to je možda prosto samo ubrzalo taj proces, ne znam. Kažu da se desi nekad, eto tako da, možda se i kod mene dešavalo postepeno, ali ja nisam primijetio do tog momenta. Da ja u stvari ne mogu da vidim blizu. Doduše, ako držim ovde telefon, ja ću ga pročitati sve. Ali ako već približim ovde, kao i većina ljudi, kad priđete jako blizu, već počinje da bude onako mutno. Uglavnom, ja sad kada pogledam dok pišem ili dok drndam telefon ili na tabletu igram igricu, definitivno mi je lakše i bolje sa naočarima, jer čini mi se da se ne naprežem toliko koliko bez naočara. Tako da, eto, kažete mi kako vam se sviđa ovaj profesorski look? Novi image by me. Ja sklin. A mi nije loše, jedino što čovjek treba se navikne. Vada ja u životu nisam imao problema sa vidom, u životu nisam nosio naočare, u životu nisam bio na pregledu očnom, sem ono kad smo bili klinci, pa ono kad idete onaj kao školski pregled, kako se zove? Zapravo sam kako se to kaže. Nije sanitarni, nego... Zaboravio sam reč. Ovaj, uglavnom, kad idete ono kao na preglede dok ste još deca u osnovnoj školi, ovaj, možda sam tada ono sa onim slovima samo, ono, da li vidiš dobro ili ne vidiš, ovaj, tako da, evo, do 45. godine nikad nisam imao problema sa vidom, evo, sad je krenulo, što je znak da se stari, teli mi to da priznamo ili ne, ali je tako. Eto, to je bilo to, dragi moji, drage moje. Nas ste živjeli još jednoj životnoj priči mojej, koju sam odlučio da podelim sa vama. Ako je tako, znate proceduru, subscribe, share, like. A mi se vidimo u nekom od narednih videa, do istih. Ljubav vas i voli vaš deki. Mua. Bye guys, love you. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's